Get ready, get set, it's time to play. Zdravo, deco. Danas učimo delove dana. Dobro jutro, drugari. Sunce se budi, a sa njim i naša Chloe. Prvo što uradimo ujutru je umivanje i pranje zubića. Vreme je za najbitniji obrok, a to je doručak. Pre podne je vreme za spremanje. Slonče pakuje svoj ranac. Da li ste i vi spremni za vrtić ili školu? Sunce je visoko na nebu. Podne je. Drugari se polako vraćaju iz škole. Vreme je za ukusan ručak da bismo imali snage za igru. Posle podne je najzabavniji deo dana. Svi drugari su u parku. Druženje i igra nas čine srećnim. Sunce polako zalazi. Stiglo je veče. Vreme je da sakupimo igračke i odmorimo se od uzbudljivog dana. Pala je noć i mrak je svuda oko nas. Mesec i zvezde nam čuvaju snove. Laku noć, drugari.